Znaš, Aljoša, nemoj da mi se smeješ. Ja sam stvorio poemu pre jedno godinu dana. Ako možeš da izgubiš sa mnom još desetak minuta, ja bih ti ispričao. Ti napisao poemu. A ne, nisam napisao. I nikad u životu nisam napisao ni dva stiha, ali ja sam tu poemu izmislio i upamtio. Sa zanosom sam je izmislio. Ti ćeš biti moj prvi čitalac, to jest slušalac, i doista zašto da autor gubi makar i jednog slušaoca? Da pričam ili ne? Ja pažljivo slušam. Moja poema se zove Veliki inkvizitor. Besmislena stvar, ali želim da ti je izložim. Eto, ni ovde se ne može bez predgovora, naime bez književnog predgovora. Pih. A kakav sam ti ja pisac? Vidiš, kod mene se radnja dešava u 16. veku, a tada i ostalom, ti bi morao to znati još iz škole, tada je upravo bio običaj da se u pesničkim delima navode na zemlju nebeske sile. Da i ne govorimo o Danteu, u Francuskoj su sudski činovnici, a takođe i monasi po manastirima davali cele predstave u kojima su izvodili na scenu Madonu, anđele, svece, Hrista i samog Boga. Tada je sve to bilo veoma naivno. U Notre Dame de Paris, Viktora Hugo, za vreme vladavina Luja 11. U dvorani gradske većnice u Parizu daje se u čast rođendana francuskog prestolonaslednika besplatna i poučna predstava za narod pod naslovom Le bon jugement de la très sainte et gracieuse Vierge Marie. Dobar sud vrlo svete i milostive device Marije, u kojoj se pojavljuje ona lično i izgovara svoj bon jugement. Kod nas u Moskvi, u staro vreme pre Petra Velikog, takođe su se povremeno izvodile gotovo iste takve pozorišne predstave, naročito iz Starog Zaveta, ali pored pozorišnih predstava po celom svetu su kolale mnoge pripovesti i pesme u kojima su po potrebi učestvovali sveci, anđeli i sve sile nebeske. Kod nas su se po manastirima takođe bavili prevođenjem, prepisivanjem i čak stvaranjem takvih poema. I to kada? Za vreme robovanja pod Tatarima. Postoji, na primjer, jedna manastirska poemica, naravno prevod sa grčkog, Bogorodičina poseta paklu, koja po slikama i smelosti nije slabija od Danteovih. Bogorodica posećuje pakao, a vodi je po mukama Arhanđeo Mihajlo. Ona gleda grešnike i muke njihove. Tamo postoji, pored ostalog, veoma interesantna kategorija grešnika u ognjenom jezeru. Oni koji su zagnjureni u jezeru tako da više ne mogu izroniti. Njih je već i Bog zaboravio, izraz izuzetne snage i dubine. I eto, zaprepašćena i uplakana Bogorodica pada na kolena pred Božjim prestolom i moli za pomilovanje svih u paklu, svih koje je tamo videla, svih bez razlike. Njen razgovor s Bogom je izuzetno zanimljiv. Ona preklinje, ona ne odustaje, ni kad joj Bog pokazuje ekserima probijene ruke i noge njenog sina i pita: kako ću da oprostim njegovim učiteljima? Bogorodica tada naređuje svim svetiteljima, svim mučenicima, svim anđelima i arhanđelima da kleknu s njom zajedno i da se mole za pomilovanje svih, bez razlike. Scena se završava time što je izmolila od Boga prestanak muka svake godine od Velikog posta do duhova, a grešnici iz pakla odmah zahvaljuju Gospodu i vapiju: u pravu si, Gospode, što si ovako presudio. Eto, i moja mala poema bila bi uglavnom takva da se pojavila u to vreme. Kod mene se na sceni pojavljuje on. Istina, ništa ne govori u poemi, samo se pojavljuje i prolazi. 15 vekova je prošlo od onda kada je dao obećanje da će doći u slavi svojoj. 15 vekova od kako je njegov prorok napisao: gle, doći ću uskoro, a taj dan i čas ne zna čak ni sin, već samo Otac moj nebeski, kao što je sam kazao još na zemlji. Ali čovečanstvo ga čeka sa ranijom verom i nekadašnjim ushićenjem, o čak sa još većom merom, jer je minulo već 15 vekova od kako su prestale čoveku poruke s neba.
veruj onom što srce kaže, nema poruka sa nebesa. Ostala je jedino vera u ono što srce kazuje. Istina, bilo je i tada mnogo čuda. Postojali su sveci koji su činili čudesna ozdravljenja. K nekim pravednicima, prema njihovim životopisima, silazila je sama carica nebeska. Ali đavo ne drema i u čovečanstvu se već pojavila sumnja u istinitost tih čuda. Upravo tada pojavila se na severu, u Nemačkoj, opasna nova jeres. Ogromna zvezda slična kandilu, to jest crkvi, pala je na izvore voda i izvori su postali korki. Te jeresi počele su bogohulno odricati čuda. Ali oni što su ostali verni, verovali su još vatrenije. Suze čovečanstva, kao i pre, uznose se k njemu, čekaju ga, vole ga, nadaju se u njega, žele da postradaju i umru za njega kao i pre. I eto, toliko vekova se sa verom i žarom molilo čovečanstvo. Gospode, hajde, javi nam se. Toliko je vekova vapilo u njemu da je on po neizmernom sažaljenju svom poželao da siđe moliocima. I pre toga je on silazio i posjećivao neke pravednike, mučenike i svece, isposnike još na zemlji, kao što je zapisano u njihovim žitijama. Kod nas je Tjučev, koji je duboko verovao u istinu svojih reči, izjavio: pod bremenom krsta klonu, svute je zemljo draga, car nebeski u liku roba blaga, blagosiljajući obišao. Što je zaista bilo tako, to ti ja kažem. I eto, on je poželao da se makar za trenutak pojavi narodu koji se mučio, patio, smrdljivo krešnom narodu, ali koji ga je voleo kao što vole deca. Radnja se kod mene odigrava u Španiji, u Sevilji, u najstrašnije vreme inkvizicije, kada su u toj zemlji svaki dan gorele lomače u slavu Božiju i na svečanim suđenjima spaljivali zle jeretike. O, to naravno nije bio onaj silazak kad će se on javiti po svom obećanju u sudnji dan, u svoj slavi nebeskoj, i koji će biti iznenadan kao munja što sine od istoka do zapada. Ne, on je poželao da makar na trenutak posjeti decu svoju i upravo ondje gdje su gorele lomače za jeretike. Po neizmernom svom milosrđu, on još jednom prolazi među ljudima u onom istom liku ljudskom u kome je hodao 3 godine među ljudima pre 15 vekova. On silazi na vrele ulice južnog grada u kome je upravo juče na svečanom suđenju u prisustvu kralja, dvora, vitezova, kardinala i divnih dvorskih dama pred mnogobrojnim stanovnicima cele Sevilje kardinal, veliki inkvizitor, odjednom spalio gotovo čitavu stotinu jeretika ad majorem gloriam Dei, u veliku slavu Božiju. Pojavio se tiho, neprimetno i gle, to je čudno, ali svi ga prepoznaju. To bi moglo biti jedno od najboljih mesta ove poeme. Naime, zašto ga prepoznaju? Svet neizdrživo juri k njemu, okružuje ga, masa raste oko njega, ide za njim. On ćutke prolazi između njih sa mirnim osmehom beskrajnog saosećanja. Sunce ljubavi gori u njegovom srcu, zraci svetlosti, prosvećenosti i sile zrače iz očiju njegovih i izlivajući se na ljude potresaju njihova srca uzajanom ljubavlju. On pruža ruka prema njima, blagosilja ih, a od dodira s njim, čak sa odeždom njegovom, izvire lekovita sila. Evo iz gomile uzvikuje starac slepo detinjstva: gospode, izleči me da te i ja vidim. I gle, kao da opna spade s očiju njegovih i slepac progleda. Narod plače i ljubi zemlju po kojoj on ide. Deca bacaju pred njega cveće, pevaju i kliču mu osana. Ovo je on lično, ponavljaju svi. To mora biti on, to nije niko drugi, nego on. On se zaustavlja u papreti Sevilske katedrale, upravo u trenutku kada plačući unose u hram otvoren beli dečiji mrtvački sanduk. U njemu je 7-godišnja devojčica, kći jedinica jednog uglednog građanina.
Mrtva devojčica leži sva u cveću. On će vaskrsnuti tvoje dete, viču iz mase majci koja plače. Pater katedrale, koji izašao u susret mrtvačkom sanduku, gleda sa nedoumicom i mršti obrve. Ali razlaže se vapaj majke umrlog deteta. Ona pada pred njegove noge. Ako si to ti, onda vaskrsni dete moje, uzvikuje ona, pružajući prema njemu ruke. Sprovod se zaustavlja. U paperti mrtvački sanduk spuštaju pred njegove noge. On gleda sa sažaljenjem i usta njegova još jednom izgovaraju Talita kumi. I ustade devojka. Devojčica se diže u mrtvačkom kovčegu, seda i gleda oko sebe, smešeći se začuđenim širokim otvorenim očicama. U rukama njenim buket je belih ruža sa kojima je ležala u sanduku. U masi pometnja, povici, jecanje i gle, upravo u tom trenutku iznenada prolazi preko trga pored katedrale lično kardinal, veliki inkvizitor. To je skoro 90-godišnji starac, visok i prav, ispijenog lica, upalih očiju, ali iz kojih još zrači sjaj kao žeravica. On je on u svojoj raskošnoj kardinalskoj odori u kojoj je sijao juče pred narodom kada su spaljivali neprijatelje rimske vere. Ne, u ovom trenutku on je samo u svojoj staroj, gruboj, monaškoj mantiji. Za njim idu, na izvesnom rastojanju, njegovi mrki pomoćnici i robovi i sveta straža. On se zaustavlja pred masom i posmatra dalje. Sve je video. Video je kako su stavili mrtvački sanduk pred njegove noge. Video je kako je vaskrsla devojčica i lice njegovo se sneveselilo. On mršti, sede guste obrve svoje i pogled njegov seva zlosutnom vatrom. Inkvizitor pruža prs svoj i naređuje stražarima da njega uhapse. I eto, takva je njegova moć. I tako je već naviknut, pokoran i plašljivo poslušan sve, da se masa odmah sklanja pred stražarima i usred grobne tišine koja je odjednom nastala, stražari ga hvataju i odvode. Masa, momentalno, kao jedan čovjek, klanja se do zemlje pred starcem inkvizitorom, a on ćutke blagosilja narod i odlazi dalje. Straža dovodi zarobljenika u tesnu i mračnu tamnicu sa svodovima, u drevnom zdanju svetog suda i zatvara ga u nju. Prolazi dan i nastaje tamna, vrela seviljska noć, bez daha. Vazduh na lovor i limun miriše. Usred duboke tame, odjednom se otvaraju gvozdena vrata tamnice i lično starac, veliki inkvizitor, sa svećnjakom u ruci polako ulazi u tamnicu. On je sam. Vrata se odmah za njim zatvaraju. On se zaustavlja kod ulaza i dugo, minut ili dva, zagleda se u njegovo lice. Najzad, lagano prilazi, stavlja svećnjak na stol i kaže mu: jesi li to ti? Ti? Ali kad nije dobio odgovor, brzo dodaje: ne odgovaraj, čuti. Šta bi ti mogao reći? Ja sasvim dobro znam šta ćeš ti reći. Pa ti nemaš ni prava da dodaješ bilo šta onome što si već ranije kazao. I zašto si došao da nam smetaš? Jer ti si došao da nam smetaš. To i sam znaš. Ali znaš li šta će biti sutra? Ja ne znam ko si ti. I neću da znam da li si to ti ili samo slika njegova, ali sutra ću te osuditi i spaliti na lomači kao najgoreg jeretika. I onaj isti svet koji je danas ljubio tvoje noge, sutra će, kad mahnem rukom, pojuriti da prikreće žar u tvoju lomaču. Znaš li ti to? Da, možda ti to znaš, dodao je u dubokom razmišljanju
ni za trenutak ne odvajajući pogled od svog zarobljenika. Ja ne razumem baš sasvim, Ivane, šta je to? Osmehnuo se Aljuša koji sve vrijeme slušao ćutke. Ili to neograničena fantazija ili neka greška starčeva, neko nemoguće kvi pro kvo? Shvati, ako hoćeš kao ovo posljednje. Ako te je već tako razmazio savremeni realizam i ne možeš podneti ništa fantastično, ako želiš da je kvi pro kvo, onda neka bude tako. Jedno je istina, starcu je 90 godina i on je odavno mogao poludeti od svoje fiks ideje. Zarobljenik ga je mogao zaprepastiti svojom spoljašnjošću. Najzad, to je prosto, moglo bi biti bunilo. Priviđanje 90-godišnjeg starca pred smrt, pored toga uzbuđenog jučerašnjom svečanošću spaljivanja stotine jeretika. Ali zar meni i tebi nije svejedno da li je ovo qui pro quo ili beskrajna fantazija? Ovdje je suština u tome što je starcu potrebno da iskaže svoje misli, što najzad hoće da se napriča za svih 90 godina i govori glasno o onome o čemu je 90 godina ćutao. A zarobljenik također ćuti, gleda ga i ne govori ni reči. Da, da, tako i treba da bude u svakom slučaju. Opet se nasmeje Ivan. Starac ga i sam upozorava da nema ni prava da dodaje ništa onome što je već ranije kazao. Ako hoćeš, u tome jeste najbitnija crta rimskog katoličanstva, bar po mom mišljenju. Sve si, kažu, predao papi i prema tome sad je sve u papinim rukama, a ti sad ne dolazi uopšte, nemoj da smetaš, bar za izvesno vreme. Oni ne samo da govore u ovom smislu, već i pišu, bar jezuiti, to sam čitao kod njihovih teologa. Imaš li ti pravo da nam saopštavaš bilo koju tajnu iz tog sveta iz kojeg si došao? Pita njega moj starac i sam odgovara umjesto njega. Ne, nemaš, da ne bi dodavao onom što si već ranije kazao i da ne bi oduzeo ljudima slobodu za koju si se tako zalagao kad si živeo na zemlji. Sve novo što ćeš reći ugrozit će kod ljudi slobodu vere, jer će biti čudo, a tebi je još tada pre 1500 godina sloboda njihovog vjerovanja bila draža od svega. Zar nisi tada tako često govorio, hoću da vas učinim slobodnim? Jer video si sada te slobodne ljude. Dodao je neočekivano starac, zamišljen i sa podsmehom. Da, taj nas je poduhvat skupo stajao, nastavio je strogo gledajući uhapšenog. Ali smo najzad dovršili taj poduhvat u ime tvoje. 15 vekova mučili smo se sa slobodom, ali sada je to završeno i završeno pouzdano. Ti ne vjeruješ da je pouzdano završeno. Gledaš me krotko i nećeš da me udostojiš čak ni ljutnje. Ipak, znaj da su sada i upravo sada ti ljudi ubeđeni više nego ikad da su potpuno slobodni. A međutim, oni su nam sami doneli svoju slobodu i pokorno je položili pred naše noge. To smo uradili mi, a zar si ti to želao? Zar si hteo takvu slobodu? Ja opet ne razumem, prekinuo ga je Aljuša. Ironizira li on? Ismevan, pa nikako. On zaista ubraja u zaslugu sebi i svojima što su najzad pobedili slobodu i što su postupili tako da ljude učine srećni. Jer tek sada, to jest on naravno govori o inkviziciji, postalo je moguće da se prvi put pomisli o sreći ljudskoj. Čovjek je bio stvoren kao buntovnik, a zar buntovnici mogu biti srećni? Tebe su upozoravali. Ti nisi oskudevao u upozorenjima i savjetima, ali ti nisi poslušao upozorenja. Odbacio si jedini način kojim su se ljudi mogli učiniti srećnim, ali na sreću, odlazeći, predao si celu stvar nama. Ti si obećao, ti si potvrdio svojom rečju, ti si nam dao pravo da vezujemo i drešimo i sad naravno ne možeš ni misliti da nam to pravo oduzmeš. Zašto si došao da nam smetaš? A šta znači nisi oskudevao u upozorenjima i savjetima? Upitao je Aljuša. U tome i jeste ono glavno što starac hoće da kaže. Strašni i mudri duh samouništenja i nebića. Veliki duh je govorio s tobom u pustinji.
i nama su preneli u knjigama da te je kušao. A zar je tako? I zar se moglo reći bilo šta istinitije od onoga što ti je on kazao u tri pitanja i što si ti odbacio i što su u knjigama nazvali iskušenjima? Međutim, ako se ikad na zemlji desilo potresno čudo, onda se desilo toga dana. Dana ta tri iskušenja. I upravo u pojavi ta tri pitanja se i sastojalo čudo. Ako bi bilo moguće zamisliti, samo radi primjera i radi probe, da su ta tri pitanja strašnog duha nestala bez traga iz knjiga i da ih treba obnoviti, ponovo smisliti i formulisati da bi ih ponovo uneli u knjige i radi toga okupiti sve mudrace zemaljske, vladare, poglavare crkve, naučnike, filozofe, pesnike i staviti im u zadatak. Smislite i formulišite tri pitanja, ali takva koja ne samo što bi odgovarala veličini zbivanja, već bi pored toga izražavala u tri reči, samo u tri ljudske iskaza, celu buduću istoriju sveta čovečanstva. Misliš li ti da bi sva premudro zemaljska, sjedinjena, mogla smisliti nešto bar slično po snazi dubini onim trima pitanjima koja ti je zaista tada u pustinji postavio moćni i mudri duh? Već samim tim pitanjima, samo po čudu njihove pojave, mogao si shvatiti da nemaš posla sa običnim ljudskim umom, nego sa večnim i apsolutnim. Jer u ta tri pitanja, kao da je slivena u celinu i predskazana cela dalje istorija čovečanstva i pokazana tri lika u kojima će se steći sve nerazrešive protivrečnosti ljudske prirode na celoj zemlji. Tada se to još nije moglo jasno videti, jer je budućnost bila nepoznata. Ali sada, kad je prošlo 15 vekova, mi vidimo da je u ta tri pitanja sve tako naslučeno i predskazano i sve se tako potvrdilo da se njima nema ništa više ni dodati ni oduzeti. Odluči sam. Ko je bio u pravu? Ti ili onaj koji ti je tada postavljao pitanja? Sjeti se prvog pitanja, mada ne bukvalno, ali njegov smisao je ovaj. Ti hoćeš da ideš u svet, ideš praznih ruku sa nekim zavetom slobode, koji oni u prostoti svojoj i po uređenoj anarhičnosti svojoj ne mogu shvatiti, od koga se boje i strahuju, jer ništa i nikada za čoveka i ljudsko društvo nije bilo nepodnošljivije od slobode. A vidiš li ovo kamenje u ovoj goloj i vreloj pustinji? Pretvori ga u hlebove i za tobom će potrčati čovečanstvo kao stado, zahvalno i poslušno, mada večno strepeći da ćeš dići ruku svoju i da će nestati hlebovi tvoji. Ali ti nisi hteo da čoveka lišiš slobode i odbacio si predlog, jer si zaključio kakva je to sloboda ako je poslušno skupljena hlebom. Ti si odgovorio da čovjek ne živi jedino od hleba. Ali znaš li da će u ime tog istog hleba zemaljskog i ustati protiv tebe duh zemljin i sukobit će se s tobom i pobedit će te i svi će poći za njim kličući ko je sličan ovom zveru, on nam je dao oganj s neba. Znaš li ti da će proći vekovi i čovečanstvo će u ustima svoje premudrosti i nauke proklamovati da nema zločina, pa prema tome nema ni greha, već samo ima gladnih. Nahrani, pa onda traži od njih vrlinu. Eto šta će napisati na zastavi koju će podići protiv tebe i kojem će srušiti hram tvoj. A na mjestu tvog hrama podići će se nova zgrada. Ponovo će se podići strašna vavilonska kula, ima da se ni ona neće dovršiti kao ni ona ranije, ali ti bi ipak mogao izbeći tu novu kulu i za 1000 godina skratiti patnje ljudima, jer oni će ipak doći k nama, pošto se 1000 godina namuče sa svojom kulom. Oni će nas tada naći ponovo pod zemljom, skrivene u katakombama, jer ćemo ponovo biti gonjeni i mučeni, naći će nas i zavapit će. Nahranite nas, jer oni koji su nam obećali oganj s neba nisu nam ga dali.
i tada ćemo mi dovršiti njihovu kulu, jer će dovršiti onaj koji ih nahrani, a nahranit ćemo ih samo mi u ime tvoje. I slagat ćemo da je u ime tvoje. Nikada oni bez nas neće sebe nahraniti. Nikakva nauka im neće dati hleba dok budu bili slobodni. Ali svršit će se time što će oni doneti slobodu svoju pred naše noge i reći će: bolje je da nas porobite, samo nas nahranite. Shvatit će najzad sami da je nezamislivo da slobode i hleba zemaljskog ima dovoljno za sve, jer nikad neće umeti da podele među sobom ono što imaju. Također će se uveriti da nikada ne mogu biti ni slobodni zato što su nemoćni, poročni, ništavni i bunovnici. Ti si im obećao hleb nebeski, ali ponavljam, može li se on uporediti sa hlebom zemaljski u očima slabog, večno poročnog i večno nezahvalnog ljudskog plemena? Iako ime hleba nebeskog pođu za tobom hiljade i desetine hiljada, šta će onda biti sa milionima i desetinama hiljada miliona bića koje neće biti u stanju da pocene hleb zemaljski radi hleba nebeskog? Zar su tebi drage samo desetine hiljada velikih i snažnih, a ostali milioni slabih koji te međutim vole, mnogobrojni kao pesak morski, treba da posluže samo kao materijal velikim i snažnim? A ne, nama su dragi i slabi. Oni su poročni i buntovnici, ali na kraju će postati poslušni. Oni će nam se diviti i smatrat će nas bogovima, zato što smo im se stavili na čelo i pristali da podnosimo slobodu i gospodarimo njima. Tako će im na kraju postati strašno da budu slobodni. Ali mi ćemo reći da smo poslušni tebi i da vladamo u ime tvoje. Mi ćemo ih ponovo obmanuti, jer tebe više nećemo pustiti k sebi. U toj obmani će se i sastojati naša patnja, jer ćemo morati da lažemo. Eto šta je značilo ono prvo pitanje u pustinji. I eto šta si odbacio u ime slobode koju si cenio iznad svega. Međutim, u tom pitanju se sadrži velika tajna ovog sveta. Da si primio hlebove, odgovorio bi na sveopštu i večitu čežnju čovečanstva, kako pojedinog bića, tako i čitavog čovečanstva. Naime, pred kim da se poklone? Nema trajnije i mučnije brige za čoveka od toga da kad ostane slobodan što pre nađe pred kim da se pokloni. Ali čovek traži da se pokloni pred onim što je već neosporno. Tako neosporno da bi svi ljudi složno pristali na sveopšto klanjanje pred tim. Jer se briga tih jadnih stvorenja ne sastoji samo u tome da nađu to pred čime ću se ja ili neko drugi pokloniti, već da nađu nešto takvo u šta bi svi poverovali i poklonili se pred njim, i to obavezno svi zajedno. Eto, ta potreba kolektivnog klanjanja jeste oduvek glavna muka svakog čoveka pojedinačnog i celog čovečanstva. Zbog sveopšteg klanjanja oni su uništavali mačem jedni druge, stvarali su bogove i pozivali jedni druge: ostavite svoje bogove i dođite da se poklonite našim, inače smrt i vama i vašim bogovima. I tako će biti do kraja sveta. Čak i onda kad nestanu u svetu bogovi, svejedno, kleknuće pred idolima. Ti si znao, ti nisi mogao da ne znaš ovu osnovnu tajnu prirode ljudske, ali ti si odbacio jedinu apsolutnu zastavu koju su ti nudili, da primoraš sve da se obavezno poklone pred tobom, zastavu hleba zemaljskog, i odbacio si je u ime slobode i hleba nebeskog. Pogledaj šta si uradio dalje. I sve to opet u ime slobode. Kažem ti da čovjek nema teže brige nego da nađe onog kome će se što pre pokloniti i predati dar slobode sa kojim se rađa to nesrećno stvorenje. Ali slobodom ljudskom ovladat će samo onaj ko će umiriti čovjekovu savjest.
Sa hlebom ti se davala neosporna zastava. Daš hleb i čovjek ti se pokloni, jer nema ništa neospornije od hleba. Ali ako neko istovremeno mimo tebe zavlada njihovom savešću, tada će on čak baciti tvoj hleb i poći za onim koji je premamio njihovu savest. U tome si ti bio pravo, jer tajna postojanja čovjekovog nije samo u tome da živi, već i u tome zbog čega živi. Bez pouzdanog saznanja zbog čega živi, čovjek neće pristati da živi i preće uništiti sebe nego što će ostati na zemlji, pa makar oko njega bili sve sami hlebovi. To je tako. Ali šta se desilo? Umjesto da si ovladao slobodom ljudskom, ti si im je još uvećao. Zar si zaboravio da su spokojstvo i čak smrt čovjeku draži od slobodnog izbora u poznavanju dobra i zla? Nema za čovjeka ništa privlačnije od slobode njegove savesti, ali nema ništa ni mučnije. I eto, umjesto tvrdih osnova da se jednom zauvek uspokoji ljudska savest, ti si uzeo sve ono što je neobično, neizvesno i neodređeno. Uzeo si sve što je prevazilazilo ljudsku snagu, a prema tome postupio si kao da ljude uopšte ne voliš. I to ko? Onaj ko je došao da za njih da svoj život. Umjesto da ovladaš ljudskom slobodom, ti si je uvećao i zauvek opteretio njenim mukama duševno carstvo čovjekovo. Ti si poželao slobodnu ljubav čovjekovu, da slobodno pođe za tobom, primamljen i zanet tobom. Umjesto po strogom, trevnom zakonu, čovjek je sada morao slobodnim srcem da sam odlučuje šta je dobro, a šta je zlo, imajući za uzor samo tvoj lik pred sobom. Ali zar je moguće da nisi pomislio da će on najzad odbaciti i čak osporiti i tvoj lik i tvoju istinu, ako ga opterete tako strašnim bremenom kao što je sloboda izbora? Oni će najzad povikati da istina nije u tebi, jer ih je nemoguće bilo ostaviti u većoj pometnji i mukama nego što si ti učinio kada si im ostavio toliko briga i nerešivih zadataka. Prema tome, ti si sam počeo rušenje svojeg carstva i ne krivi za to nikoga više. A međutim, zar se to tebi predlagalo? Postoje tri sile, jedine tri sile na zemlji, koje mogu zauvek da radi njihove sreće pobede i plene savjest ovih nemoćnih buntovnika. To su sile, čudo, tajna i autoritet. Ti si odbacio i jedno, i drugo, i treće. I sam si dao za to primjer. Kada je strašni i premudri duh iznao na vrh hrama i rekao ti: ako hoćeš da saznaš da li si sin Boži, onda skoči dole, jer je kazano za njega da će ga anđeli prihvatiti i poneti i neće pasti niti se razbiti, i saznaćeš da li si sin Boži i dokazat ćeš tada kakva je vera tvoja u oca tvojega. Ali ti si, saslušavši, odbacio predlog i nisi se poveo i nisi skočio dole. Ti si naravno tada postupio ponosno i veličanstveno kao Bog. Ali ljudi, ali slabo buntovno pleme, zar su oni bogovi? O, ti si tada shvatio, kada bi samo kročio, kada bi učinio samo pokret da se baciš dole, odmah bi iskušao gospoda i svu bi veru u njega izgubio i razbio bi se o zemlju koju si došao da spašavaš i obravdavao bi se mudri duh koji te je kušao. Ali ponavljam, zar ima mnogo takvih kao što si ti? Je li moguće da si ti makar i za trenutak mogao smatrati da će i ljudi moći podneti slično iskušenje? Zar je tako stvorena ljudska priroda da odbaci čudo i u tako strašnim trenucima života, u trenucima rešavanja najstrašnijih, fundamentalnih i tegobnih pitanja duha, ostane samo sa slobodnom odlukom srca? O, ti si znao da će se podvig tvoj sačuvati u knjigama, da će stići do posljednjih vremena i posljednjih kutova zemlje, i ponadao si se da će čovjek idući za tobom ostati sa Bogom, ne osjećajući potrebu za čudom. Ali ti nisi znao da čim čovjek odbaci čudo, odmah odbaci i Boga,
jer čovjek ne traži toliko Boga koliko traži čudo. I pošto čovjek nije u stanju da ostane bez čuda, nastvarat će on sebi novih čuda, sada već svojih, i poklonit će se vračarskom čudu, babskom bajanju, makar 100 puta bio buntovnik, jeretik i bezbožnik. Ti nisi sišao s krsta kad su ti vikali smijevajući te i izazivajući, siđi s krsta i poverovat ćemo ti da si to ti. Ti nisi sišao zato što nisi hteo da porobiš čoveka čudom i žudeo si za slobodnom verom, a ne za izazvanim čudom. Želeo si slobodnu ljubav, a ne ropsko oduševljenje nevoljnika pred moćima koje su ga zaprepastila jednom zauvek. Ali ti si i tada sudio o ljudima suviše uzvišeno. Jer oni su, naravno, nevoljnici, mada su stvoreni kao buntovnici. Osvrni se i oceni. Evo, prošlo je 15 vekova. Ajde, pogledaj ih. Koga si uzdigao do sebe? Kunem ti se. Čovjek je stvoren slabiji i niskiji nego što si ti o njemu mislio. Može li? Može li on da izvrši ono što i ti? Poštujući ga toliko, postupio si kao da si prestao da saosećaš s njim, zato što si suviše mnogo od njega zahtevao. I to ko onaj koji ga je voleo više nego samog sebe. Da si ga manje poštovao, manje bi od njega i zahtevao, a to bi bilo bliže ljubavi, jer bi lakše bilo njegovo breme. On je slab i podao. Šta vredi što se on sada svuda buni protiv naše vlasti i ponosi se time što se buni? To je ponos deteta i đaka, to su mališani koji su se pobunili i isterali nastavnika. Ali doći će kraj dečijem oduševljenju i koštaće ih skupo. Oni će porušiti hramove i zaliti krvlju zemlju, ali dosjetit će se najzad glupa deca. Da iako su buntovnici, nemoćni su buntovnici koji ne mogu da istrže sopstvenu bunu. Lijući glupe suze, oni će najzad priznati sebi da je tvorac, stvarajući ih kao buntovnike, nesumnjivo hteo da im se podsmehne. Oni će to reći u očajanju i to što kažu bit će bogohuljenje od koga će postati još nesrećniji, jer priroda ljudska ne podnosi huljenje. I na kraju krajeva, zato će se sama uvek osvetiti. Prema tome, nespokoj, smetenost i nesreća. To je sadašnja sudbina ljudi, posle svega što si prepatio za njihovu slobodu. Da, da, tvoj veliki prorok u svojim vizijama i alegorijama govorio je da je video sve učesnike prvog vaskrsenja i da ih je bilo po 12.000 iz svakog pokolenja. Ali ako ih je bilo toliko, onda i oni kao da nisu bili ljudi nego bogovi. Oni su otrpeli krst tvoj, otrpeli su 10 godina gladi i gole pustinje hraneći se skakavcima i korenjem. I ti naravno možeš sa ponosom da pokažeš tu decu slobode, slobodne ljubavi, slobodne i veličanstvene žrtve njihove u ime tvoje. Ali seti se da je njih bilo svega samo nekoliko hiljada, i to bogova. A ostali? Šta je sa njima? I što su krivi ostali slabi ljudi što nisu mogli istrpeti ono što im moćni? Šta je kriva slaba duša što nije u stanju da primi toliko strašnih darova? I ako je tako, onda je u tome neka tajna i mi je ne možemo shvatiti. A kad je tajna, onda smo i mi imali pravo da propovedamo tajnu i da ih učimo da nije važno slobodno odlučivanje njihovih srca, niti ljubav, već tajna koju se moraju slepo pokoriti, čak i protiv svoje savesti. Tako smo i učinili. Mi smo ispravili podvig tvoj i zasnovali ga na čudu, tajni i autoritetu. I ljudi su se obradovali što su ih ponovo poveli kao stado i što su najzad sa njihovih srca skinuli tako strašni dar koji im je doneo toliko muka. Reci, jesmo li bili u pravu kad smo propovedali i postupali tako? Zar mi nismo voleli čovečanstvo kad smo tako smireno shvatili njegovu nemoć?
sa ljubavlju olakšali njegovo breme i dozvolili slaboj prirodi njegov greh, ali sa našom dozvolom. Zašto si sada došao da nam smetaš? I zašto me gledaš ćutke i saosećajno krotkim očima svojim? Razljuti se! Ja neću tvoju ljubav, zato što ni ja tebe ne volim. I šta da krijem od tebe? Zar ne znam s kim govorim? Ono što imam da ti kažem, tebi je već sve poznato. Ja to čitam u očima tvojim. I zar ja da skrijem od tebe tajnu našu? Možda ti hoćeš da je čuješ upravo iz mojih usta. E onda slušaj, mi nismo s tobom, već s njim. To je naša tajna. Mi već odavno nismo s tobom, nego s njim. Već 8 vekova. Ravno pre 8 vekova uzeli smo od njega ono što si ti s negodovanjem odbacio, onaj posljednji dar koji ti je ponudio kad ti je pokazao sva carstva zemaljska. Mi smo uzeli od njega Rim i mač carski, objavili smo da smo carevi zemaljski, jedini carevi, mada sve do sad nismo uspeli da svoj poduhvat dovedemo do potpunog završetka. A ko je kriv? On naš pothvat je i sada još u početku, ali je započeo. Dugo će se još čekati na njegovo dovršenje i još mnogo će prepatiti zemlja, ali mi ćemo postići cilj i bit ćemo carevi i tada ćemo pomisliti o univerzalnoj sreći ljudskoj. Međutim, ti si mogao još tada uzeti carski mač. Zašto si odbio taj posljednji dar? Da si prihvatio treći savjet moćnog duha, ispunio bi sve što traži čovjek na zemlji. Naime, pred kim da se pokloni, kome da uruči savjest i na koji način da se najzad svi ujedine u neminovni opšti i složni mravinjak, jer je potreba za univerzalnim ujedinjenjem treća i posljednja muka ljudska. Oduvek je čovečanstvo kao celina težilo da obavezno ostvari univerzalno uređenje. Bilo je mnogo velikih naroda sa velikom istorijom, ali što su bili veći ti narodi, utoliko su bili i nesrećniji, jer su jače od drugih osjećali potrebu univerzalnog sjedinjavanja ljudi. Veliki zavojevači, Timuri i Džingis Kani, leteli su kao vihor po zemlji, težeći da osvoje Vasionu, ali i oni su, mada nesvesno, izrazili tu istu veliku potrebu čovečanstva za univerzalnim i sveopštim ujedinjenjem. Da si primio svet i carsku odoru, osnovao bi vaseljensko carstvo i dao spokoj celom svetu. Jer ko treba da vlada ljudima nego mi, koji vladamo njihovom savešću i u čijim su rukama njihovi hlebovi. Mi smo uzeli carski mač, a kad smo ga uzeli, odbacili smo naravno tebe i pošli za njim. Oproći će vekovi anarhije slobodnog uma, njihove nauke i antropofagije, zato što će kad počnu dizati bez nas svoju vavilonsku kulu, završiti antropofagija. Ali tada će dopuzati k nama zver i lizat će noge naše i pokapat će ih krvavim suzama iz očiju svojih, i mi ćemo uzjahati zver i podići putir na kome će biti napisano tajna. Ali tek tada i samo tada će nastati za ljude carstvo spokoja i sreće. Ti se ponosiš svojim izabranicima, ali ti imaš samo izabranike, a mi ćemo uspokojiti sve. I da li je tako? Koliko se od tih izabranika, od moćnih koji bi mogli postati izabranici, najzad umorilo čekajući tebe i odnelo i još će odneti snagu duha svog i vatru srca svog na drugu njivu i završit će time što će protiv tebe podići slobodnu zastavu svoju. Ali ti si sam podigao tu zastavu. A kod nas će svi biti srećni i neće se više ni buniti, niti uništavati jedni druge, kao što se u slobodi tvoje dešavalo svuda. Mi ćemo ih ubediti da će postati slobodni tek onda kad se odreknu svoje slobode radi nas i kad nam se pokore.
I hoćemo li tada biti u pravu ili ćemo slagati? Oni će se sami uveriti da smo u pravu, jer će se setiti do kakvih je užasa, ropstva i pometnje dovodila tvoja sloboda. Sloboda, slobodni um i nauka, zavešće ih u takve prašume i dovesti pred takva čuda i nerešive tajne da će jedni od njih, nepokoreni i svirepi, uništiti sebe. Drugi, nepokoreni ali slabi, uništit će jedni druge, a treći koji ostanu slabi i nesrećni, dopuzat će do naših nogu i zavapit će: da, vi ste imali pravo, jedino ste vi znali njegovu tajnu i mi se vraćamo vama, spasite nas od nas samih. Dobijajući hleb od nas, oni će naravno jasno videti da mi njihov hleb, njihovim rukama stečen, uzimamo od njih da bismo im ga podelili, bez ikakvog čuda. Vidjet će da mi nismo pretvarali kamenje u hlebove, ali će se zaista više nego samom hlebu radovati tome što ga dobijaju iz ruku naših, jer će suviše dobro pamtiti da su se ranije, bez nas, hlebovi koje su stekli pretvarali u njihovim rukama samo u kamenje. A kad su se vratili nam, onda se samo kamenje u njihovim rukama pretvorilo u hlebove. Suviše, suviše će dobro oceniti šta znači pokoriti se jednom zauvek. I dok ljudi ovo ne shvate, bit će nesrećni. A ko je najviše doprinao ovom neshvatanju, reci, ko je rasterao stado i rasturio ga po putevima neznanim? Ali stado će se ponovo okupiti i ponovo pokoriti, i to zauvek. Tada ćemo im dati mirnu i tihu sreću. Sreću slabih stvorenja kakvi su i stvoreni. Mi ćemo ih najzad ubediti da se ne ponose, jer ti si ih uzdigao i time naučio da se ponose. Dokazat ćemo im da su slabi, da su samo jadna deca, ali da je detinja sreća najslađa. Oni će postati plašljivi i počet će da gledaju u nas i da se u strahu pripajaju uz nas kao ptići uz majku. Oni će nam se diviti i užasavat će se i ponosit će se time što smo tako moćni i tako pametni da smo mogli umiriti takvo anarhično, hiljadumilionsko stado. Oni će nemoćno drhtati od gneva našeg, umovi njihovi postaće plašljivi, oči njihove postaće plačljive kao u dece i žena, ali će na naš mig tako lako prelaziti ka veselju i smehu, vedroj radosti i srećnoj detinjoj pesmici. Da, mi ćemo ih prisiliti da rade, ali u vreme slobodno truda organizovat ćemo im život kao dečju igru sa dečjim pesmama, horom, nevinim igrama. A mi ćemo im dozvoliti i greh. Oni su slabi i nemoćni i voleće nas kao deca zato što smo im dozvolili da greše. Mi ćemo im reći da će svaki greh biti oprošten ako je učinjen sa našom dozvolom. A dozvoljavamo im da greše zato što ih volimo. I kaznu za te grehove uzet ćemo na sebe. Neka tako bude. I uzet ćemo ih na sebe, a oni će nas obožavati kao dobrotvore koji su njihove grehe uzeli na sebe pred Bogom. I neće biti u njih nikakvih tajni pred nama, ne? Mi ćemo im dozvoljavati ili zabranjivati da žive sa svojim ženama i ljubavnicama, da imaju ili nemaju dece, i sve to prema njihovoj poslušnosti. I oni će nam se veselo i radosno pokoravati. Najmučnije tajne njihove svesti, sve će se to nama izneti, a mi ćemo im sve objasniti i oni će s radošću poverovati našem objašnjenju, zato što će ih izbaviti od velike brige i strašnih sadašnjih muka zbog ličnog i slobodnog odlučivanja. I svi će biti srećni, svi milioni bića, sem stotine hiljada upravljača njihovih. Jer samo mi koji čuvamo tajnu, samo ćemo mi biti nesrećni. Biće hiljade miliona srećne dece i 100.000 patnika koji su uzeli na sebe prokletstvo poznanja dobra i zla. Mirno će oni umreti,
tiho će se ugasiti u ime tvoje, a u grobu će naći samo smrt. Ali mi ćemo sačuvati tajnu i radi njihove sreće mamit ćemo ih nagradom nebeskom i večnom. Jer kad bi nešto i postojalo na onome svetu, onda naravno za takve kao što su oni ne bi postojalo. Govore i proriču da ćeš ti ponovo doći i pobediti, da ćeš doći sa svojim izabranicima, sa svojim ponosnim i moćnima, ali mi ćemo reći da su oni spasli samo sebe, a mi smo spasli sve. Kažu da će biti osramoćena bludnica koja jaše na zveri i drži u svojim rukama tajnu, da će se ponovo pobuniti slabi, da će poderati njenu purpurnu haljinu i razgolititi njeno gadno telo. Ali ja ću tada ustati i pokazat ću 3000 miliona srećne dece koje ne znaju za greh. I mi smo uzeli na sebe grehove njihove radi sreće njihove. Mi ćemo stati pred tebe i reći, sudi nam ako možeš i ako smeš. Znaj da se ja tebe ne bojim. Znaj da sam i ja bio u pustinji. Da sam i ja jeo skakavce i korenje. Da sam i ja blagosiljao slobodu kojom si ti blagoslovio ljude. I ja sam se spremao da stanem u redove tvojih izabranika, u redove moćnih i silnih sa željom da popunim broj. Ali ja sam se osvestio i nisam hteo da služim bezumlju. Vratio sam se i prišao mnoštvo onih koji su revidirali podvig tvoj. Otišao sam od gordih i vratio se krotkima radi sreće tih krotkih. Ovo što ja tebi govorim ostvarit će se i carstvo naše će nastati. Ponavljam ti. Sutra ćeš videti to poslušno stado koje će na prvi moj kest potrčati da zgrće vreli žar u tvoju lomaču na koju ću te spaliti, zato što si došao da nam smetaš. Jer ako postoji neko ko najviše zaslužuje našu lomaču, onda si to ti. Sutra ću te spaliti, rekao sam. Ivan se zaustavio, uzbudio se govoreći i govorio je sa zanosom. Kad je završio, neočekivano se osmehnuo. Aljoša, koji ga je stalno slušao ćutke i pred kraj, izuzetno uzbuđen, više puta pokušao da prekine brata, ali se očevidno uzdržavao, odjednom je počeo da govori kao da se otrgao dajući oduške sebi. Pa to je besmislica! Tvoja poema je pohvala Isusu, a ne osuda kao što si želeo. I ko će ti poverovati u ono o slobodi? Zar je tako treba shvatiti? Zar je tako shvata pravoslavlje? To je Rim, a nije ni sav Rim, nije istina, to su najgori u katoličanstvu, inkvizitori, jezuiti. I uopšte ne može postojati tako fantastična ličnost kao tvoj inkvizitor. Kakvi su to grehovi ljudski koji su se uzeli na sebe? Kakvi su to nosioci tajne koji su uzeli na sebe to prokletstvo radi sreće ljudske? Kad je neko njih video? Mi znamo jezuite, o njima se ružno govori. Ali da li su oni takvi kao kod tebe? Oni uopšte nisu takvi, nikako nisu takvi. Oni su jednostavno rimska armija za buduće zemaljsko carstvo sa carem rimskim papom na čelu. To je njihov ideal, ali bez ikakvih tajni i uzvišene tuge. Najjednostavnija želja za vlašću, želja za prljavim zemaljskim blagom, porobljavanjem. Slično budućem kmetstvu u kome će oni postati spahije. To je sve što imaju. Oni možda ni u Boga ne veruju. Tvoj inkvizitor koji pati samo je fantazija. Ama čekaj, smejao se Ivan. Kako si se raspalio? Fantazija, kažeš? Pa neka je. Naravno da je fantazija, ali ipak dozvoli. Zar ti zaista misliš da je sav katolički pokret posljednjih vekova u suštini samo želja za vlašću i samo radi prljavih blaga? Da te otac Pajsije tako nauči, a? Ne, naprotiv, otac Pajsije je jednom govorio čak nešto slično tebi, ali naravno nije tako, uopšte nije tako, trgao se odjednom Aljoša. To je ipak dragocena informacija, pored tvog uopšte nije tako. A ja tebe pitam, zašto bi se tvoji jezuiti i inkvizitori ujedinjavali samo zbog niskih materijalnih blaga? Zašto se među njima ne može naći ni jedan patnik koga muči velika tuga i koji voli čovečanstvo? Vidiš,
pretpostavi da se među svima onima koji žele samo materijalna i niska blaga našao bar jedan ovakav, kao moj starac inkvizitor koji je i sam jeo korenje u pustinji i mahnitao pobeđujući svoje telo da bi postao slobodan i savršen, ali koji je međutim celog veka voleo čovečanstvo i danas shvatio i video da nije veliko moralno blaženstvo postići savršenstvo volje, a istovremeno se ubediti da su milioni ostalih bića božjih ostali stvoreni samo za podsmeh i da nikad neće biti u stanju da ovladaju svojom slobodom, da od jadnih buntovnika nikad neće postati velikani koji bi završili kulu i da veliki idealist nije zbog takvih gusana maštao o svojoj slobodi. Kad je sve ovo shvatio, on se vratio i prišao. I to kome? Pametnim ljudima. Zar se to nije moglo desiti? Kome je prišao? Kakvim pametnim ljudima? Uzviknuo je Aljoša. Nemaju oni takve pameti i nikakvih tajni i misterija. Sem možda ateiza. To je cela njihova tajna. Tvoj inkvizitor u Boga ne veruje. To je sva njegova tajna. Neka i tako. Najzad si se dosjetio. I zaista je tako. Stvarno je samo u tome cela tajna. Ali zar to nije patnja? Bar za takvog čoveka kao što je on koji je sav život upropastio na podvigu pustini i nije se izlečio od ljubavi prema čovečanstvu. U sutom svog života on se nesumnjivo uverio da bi samo savjeti velikog strašnog duha mogli koliko toliko da stvore snošljiv poredak za nemoćne buntovnike, za nedovršena, probna stvorenja koje su stvorena za podsmeh. I eto, kad se u to uverio, video je da treba postupati po uputstvu mudrog duha, strašnog duha smrti i rušenja, a radi toga treba prihvatiti laž i obmanu i svesno voditi ljude ka smrti i razaranju i varati ih celim putem da nekako ne bi primetili kuda ih vode, da bi bar u putu ovi jadni slepci smatrali sebe srećnima. I imaj na umu, obmana u ime onog u čiji je ideal tako strasno starac verovao celog svog života. Zar to nije nesreće? I kad bi se makar jedan takav našao na čelu cele one armije koje žudi za vlašću samo radi niskih blaga, zar nije dosta samo jedan takav pa da bude tragedija? I ne samo to, dovoljno je i jedan takav koji stoji na čelu da bi se najzad našla prava ideja vodilja celog rimskog pokreta sa svim njegovim armijama i jezuitima, vrhovna ideja tog pokreta. Otvoreno ti kažem da tvrdo verujem da takav izuzetan čovjek nikad nije nedostajao onima koji su bili na čelu pokreta. Ko zna, možda su ti izuzetni postojali i među rimskim papama. Ko zna, možda taj prokleti starac koji je tako uporno i na svoj način volao čovečanstvo postoji i sada u vidu celog reda mnogih takvih izuzetnih staraca. I to uopšte nije slučajno, već postoji kao sporazum, kao tajni savez koji je već odavno osnovan radi čuvanja tajne, radi njenog očuvanja od nesrećnih i nemoćnih ljudi da bi ih učinili srećnim. To nesumnjivo postoji i tako biti mora. Naslućujem da čak kod masona u osnovi njihovog pokreta postoji nešto slično ovoj tajni i da katolici zato i mrze masone što u njima vide konkurente. Razbijanje jedinstva ideje, a treba da bude jedno stado i jedan pastir. Uostalom, braneći svoju misao, ja izgledam kao pisac koji nije izdržao tvoju kritiku. Dosta o ovome. Ti si možda i sam mason, otelo se neočekivano Aljoši. Ti u Boga ne veruješ, dodao je ali već sa neobičnom tugom. Učinilo mu se pored toga da ga brat gleda sa podsmehom. Kako će se završiti tvoja poema? Upitao je odjednom, gledajući u zemlju. Ili je već završena? Teo sam da završim ovako, kad je inkvizitor ućutao, on izvesno vreme čeka šta će mu zarobljenik odgovoriti. Teško mu pada njegovo ćutanje. Video je kako ga je sužanj sve vreme slušao, osjećajno i mirno, gledajući ga pravo u oči i očigledno ne želeći da mu protivreči. Starac bi želao da mu ovaj nešto kaže, makar bilo bolno i strašno, ali on neočekivano prilazi starcu i nežno ga ljubi u njegova beskrvna 90-godišnja usta. I to je sav odgovor. Starac je uzdrhtao, nešto je zaigralo u kutovima njegovih usana. On ide vratima, otvara ih i govori mi. Odlazi i ne dolazi više. Uopšte ne dolazi.
Nikada! Nikada! Pušta ga na mračne ulice grada. Zarobljenik ode. A starac? Poljubac gori u njegovom srcu, ali starac ostaje uz raniju ideju. I ti si zajedno s njim, i ti! Bolno je uzviknuo Aljoša. Ivan je počeo da se smeje. Da sve je ovo ludost, Aljoša, jer ovo je samo besmislena poema glupog studenta koji nikad ni dva stiha nije napisao. Zašto to shvataš tako ozbiljno?